Zdravo, evo ja sam rešio da pravim tutorial kako da skinete i instalirate Assassin's Creed 3. Treba vam torrent da skinete igricu, to vam je ovo, uTorrent, BitTorrent, sve jedno. Idete na link, evo ga tu, čekaj da zađe, evo ovo je Assassin's Creed 3. Idete ovde gde vam piše torrent, tu kliknete, sad će vam nešto kao stisnete OK i to zauzima 7,71 GB. Sad, kad vam se to skine, dođem do instalacije, znači ne znam kako ćemo otvoriti u WinRAR ili obično, vi ćete vidjeti, pokazat sam kako da otvorite nešto preko WinRAR-a imate na mom kanalu, pa možete da pogledate. Onda to otvorite, imat ćete onako jednostavno, ne treba ni da se krekuje ništa, pošto je ovo tako. Otvorite, samo idete next i doći će vam do ono da vidite gde hoćete u C ili D da stavite, izaberite, onda idete install, onda čekate to da vam se instalira i možete da igrate igricu. To bi bilo to.